Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim tortu od čokolade i leštika. Evo što je potrebno. Za koru 7 jaja, 140 grama šećera, 100 grama čokolade i 140 grama mlevenih leštika. Za fil 6 jaja, 200 grama šećera, 200 grama čokolade i 250 grama margarina. Po želji, u fil možete dodati malo seckanih lešnika. 200 grama čokolade ću istopiti u mikrotalasnoj pećnici. U odgovarajuću šerpu sipala sam vodu i ostavit ću da provri dok ja umutim fil. 6 jaja ću umutiti sa 200 grama šećera u vatrostalnoj posudi, pošto ću fil kuvati na pari. U umućena jaja dodajem istopljenu čokoladu. I sve lepo sjedim. Voda vri, vatrostalnu činiju sa pripremljenom smesom stavljam i kuvam uz često mešanje. Fil je gotov, kuvala sam ga 15 minuta. Sada ću malo ga prohladiti i onda stavljam u frižider da se dobro ohladi. Sada ću 100 grama čokolade koja nam je potrebna za koru istopiti u mikrotalasnoj. Odvojila sam belance od žumanaca i prvo ću umutiti belanca. 7 žumanaca ću umutiti sa 140 grama šećera. U umućena žumanca dodajem 100 grama istopljene čokolade. U žumanca dodajem umućena belanca. I lagano izmešam. Dodajem 140 grama mlevenih lešnika i sve lepo sjedim. Smesu sipam u pripremljen pleh od šporeta. Pečem na 180 stepeni. Kora je gotova, pekla sam je 15 minuta na 180 stepeni. Umutit ću 250 grama margarina, koji ne treba da bude skroz omekšan. Dodam dobro ohlađen fil i lepo sjedim. Dodat ću malo iseckanih lešnika. Ovo nije po receptu, ali ja obožavam. I fil je gotov. Koru sam isekla na 3 dela po širini. I jedan deo stavljam na tacu. Fil ću podeliti na 3 dela, 2 jednaka i treći najveći da bi mogla da premažem celu tortu. Preko stavljam drugu koru. Ponovo premazujem. Stavila sam treću koru i premazujem celu tortu. I stavim u frižider da se lepo ohladi.